Za drugar Zvezdan Slavnić sinoć je bio priveden u policijsku stanicu kako se navodi zbog tužbe njegove nezakonite supruge Ane Ćurčić. Kada su ga vratili na imanje, on je vidno besan krenuo pravo ka Ani, prevrnuo je njen krevet i delimično je gurnuo i povredio. Ajde dođe ovamo, urlao je Zvezdan na nju. Neću da dođem, na pamet mi ne pada, odbrusila mu je ona. Hajde, pošto to hoćeš, ja ću tebe da udarim sve snage i da me oteraš u zatvor, govorio je Slavnić dok se oblačio, spreman da napusti belu kuću. Ne znam šta se desilo, pravdala se Ana. Ostavi ženu, imaš još 100 dana, gde ćeš onda bez dinara, na robiju? Možeš to sve drugačije rešiti, idi da popričaš, govorio je Miljan Vračević Zvezdanu. Naravno, tamo mi je mesto, odgovorio je on aludirajući na to da će ponovo završiti iza rešetaka. Za to vreme dok su ostali bili u Zanu, ona je kukala. Ne mogu da se pomerim, nije mi dobro, jaukala je Ana.